samo. Hvala ti za slike. Stavio sam ih. Ja sam ih sve pogledala. Molim? Sve sam ih pogledala. Mislim šta sam. Da, da, svaka čast. Gde je Anja? Eno je tamo. Doći Ana ponovno. Svi vidjela kako je osvojila tu. Da, Ana je umalo sam. Sad sam videla sve.
rekao. Mislim da duš, dušica vode trije. Je. Pa mrzi uglavnom se vode. Vidimo se do žene. Evo, sad ćemo čekati. Što da nije?